suko i mlati ovim repom i poskakuje kao konjić ili pecanjer da nije uplašen. Tako da obavezno treba da napomenem da to nije batina, nego je to rekvizit jedan kojim se u stvari, da kažem, da se ne biste rukom sagi, da ne biste popravljali poziciju psa rukom, jer kada se rukom, kada rukom hoćete da pomerite psa da malo lepše stane, vi se saginjete i